Marko, sve što si rekao, sve se dogodilo, ali si govorio dosta skromno i oprezno na posljednjem treningu. Pa ja sam lepo rekao da mi imamo iskusan tim, mnogo iskusniji nego Tabane Trgovački. To se na kraju i potvrdilo. Mi smo iskustvom dobili utakmicu, čekali smo svoje šanse, iskoristili ih i mirnu utakmicu priveli kraju. Ovo je istorijski plasman. Pirot voli fudbal, pogledajte ovo. Pirot najmanje što treba da igra je prva liga, a ja se nadam uz par pojačanja da ćemo sljedeće godine da napadnemo Superligu. To je veliki moj san fudbalski i nadam se da ću da ga dosanjem u Pirotu.